Ova pauza je inače velika u našem poslu, ta zimska kod nas čak ovog puta možda i nedelju dana duža nego što smo prvobitno bili planirali, ali bit će dovoljno da se odradi sve ono što treba. Što se tiče novih lica, danas samo Miloš Perić, golman Niškog Radničkog, golman koji ima superligaško iskustvo, tako da smo na toj poziciji sada pojačali konkurenciju, imamo tri izvanredna golmana. Biće, nadam se da će biti još Novajlija već sutra i možda još jedno novo ime za neke 2-3 dana očekujem. Kažem, ne bih konkretno o imenima, ali to su sve kvalitetni igrači, provereni igrači, jednostavno i nismo ni imali potrebe da na onaj tim koji je završio onako prošlu polusezonu da pravimo i neke korenite izmene. Sve ovo se i to što hoćemo da dovedemo kao pojačanja, to su u stvari provereni igrači koji će pojačati konkurenciju, koji će nam dati mogućnost da imamo i mogućnosti za neke različite kombinacije, da nikad ne dođemo u situaciju da zavisimo od nastupa jednog ili dvojice igrača, tako da ako to budemo uradili, imat ćemo ponovo vrlo aktivno. Da, to što je procurelo, radi se o Bogoslovskom, jednom kvalitetnom igraču koji isto ima superligaška iskustva za sebe. Zadnja sezona moja u njegovom matičnom Hajduk Veljko iz Negotina. Zadnja informacija je da je što se tiče njega i uslova koje mi možemo da mu ponudimo ovde sve u redu. On će danas, eventualno sutra još sa upravom Hajduk Veljka morati da dogovori uslove oko toga da dobije papire, jer mora da dođe sa ispisnicom, s obzirom da je 6 meseci tamo, nešto su oni radili neke kombinacije sa papirima, tako da mora da sačeka njihovo odobrenje koje u načelu ima, ali ja kažem, ne bih da to smatram kao gotovo i sigurno stvar, sve dok ga ne vidim ovde na treningu. Ono što je ispalo da je dobro, to naravno ne treba ni menjati, tako da mi u stručnom kadru nemamo nikakve posebne promene. Radit ćemo sve na ovim terenima, u zavisnosti od toga koliko nam vremenski uslovi budu dozvoljavali i šta nam budu dozvoljavali da radimo. Planirali smo 10 termina za odigravanje kontrolnih utakmica, igrači će ravnomerno podeliti te termine, otprilike da jedna ekipa može da ima i nekih 6, druga ekipa 4, da sve to sklopimo kako treba. I već prvi termin smo dali 7. februar za odigravanje prve utakmice, pre toga ćemo mi možda odigrati nešto onako između sebe. Uglavnom to je to, neke utakmice smo već i zakazali, neke ćemo zakazati narednih nedelju ili 10 dana, tako da sve to računam da bude onako kako treba. Za sada imamo Moravac iz Mrštana i moj je zahtev bio da nam zakazuju upravo utakmice sa isključivo jakim protivnicima, jer ja volim da u tim kontrolnim utakmicama i vidim slabosti, a složit ćete se, takve slabosti je moguće videti samo protiv jakih protivnika.